Cilj informativne sesije razvojnog programa EU-PRO je da se zainteresovani preduzetnici i preduzetnice upoznaju sa programom podrške i neophodnim koracima od prijavljivanja preko učešća na javnom pozivu i kriterijuma za izbor projekata do dobijanja bespovratnih sredstava za unapređenje poslovanja. Danas predstavljamo poziv koji je namenjen preduzetnicima, mikro i malim preduzećima koji su registrovani na teritoriji koja je obuhvaćena programom, to je 99 lokalnih samouprava u dva upravna regiona, Šumadija i Zapadna Srbija i Južna i Istočna Srbija. Važno je da se napomene da se program odnosi na mlada preduzeća registrovane između 2013. i 2017. godine koje su sad u tom drugom investicionom ciklusu i kada su im recimo sredstva najpotrebnija, a nemaju prilike da konkurišu za komercijalna sredstva koje mogu da dobiju od banaka. Ono što je specifičnost poziva jeste da je poziv namenjen za nabavku opreme i za uvođenje komplementarnih usluga uz tu nabavljanju opremu, a cilj poziva je, pored otvaranja novih radnih mesta i jačanje tržišnog potencijala, širenje lanca vrednosti, svakako ono što ćemo posebno vrednovati u našem ocjenjivanju koncepata predloga projekta jeste uticaj koje to preduzeće ima na svoju širu zajednicu. Važno je da svi zainteresovani znaju da je vrlo jednostavan proces aplikacije, dakle radi se o tom konceptu predloga projekta koji je na tri strane, na srpskom jeziku se predaje, tako da ne bi trebalo nikom da bude teško da aplicira. Ono isto što nisam spomenula jeste da su odvojena značajna finansijska sredstva, 4,5 miliona evra samo za ovaj javni poziv. Za dodelu bespovratnih sredstava preduzetnicima i preduzetnicama i mikro i malim preduzećima Evropska unija je opredelila 4,5 miliona evra kako bi doprinela povećanju konkurentnosti lokalne privrede u regionu Šumadije i Zapadne Srbije i regionu Južne i Istočne Srbije. U programu EU-PRO cilj, kao što znate, jesu kompanije koje su u poslednjih 3, odnosno 4 godine formirali i započeli biznis i to je takozvana druga faza ciklusa kada su one u stvari na neki način najranjivi, jer neki možda prvi nalet, da tako kažemo, pozitivnih emocija i energije kod tih preduzetnika i ljudi koji započinju posao je već istrošen, a onda bi potrebna jedna snažnija podrška okruženja. Naravno, ono što je dobro u ovom projektu jeste, pored toga što pruža finansijsku podršku, što uvodi i komponentu društvene odgovornosti, odnosno odgovornosti tih kompanija prema svom okruženju i na taj način u stvari i njih priprema za jedno stvarno okruženje gde bi oni trebali da prihvate činjenicu tako što oni više ulože u svoje okruženje i to okruženje će više vratiti njima. Poziv je otvoren do 6. jula, a pravo učešće imaju preduzetnici i preduzetnice, mikro i mala preduzeća registrovana u 99 gradova i opština uključenih u program EU-PRO, koja se primarno bave proizvodnjom ili pružaju IT usluge, a osnovana su između 1. januara 2013. i 31. decembra 2017. godine.